Da li gledati Dr. Stona ili ne? Gledajte ga jer je dobar 10 milijardi %. Biće spojlera, upozoreni ste. I idemo odmah da vidimo šta je to tako dobro. Broj 1. Prelep umetnički stil. To je ono što treba naglasiti. Sve je prelepo nacrtano. Boichi, koji je inače ilustrator mange, je vrhunski umetnik i njegov umetnički stil je odlično preveden u anime. Način na koji crta pozadine za kadrove, a i pozadine likova, je neverovatan. Za većinu kadrova je izučavao stvarne slike iz prirode, kako bi bilo verodostojno. Ili, kad je crtao svemirsku stanicu, gledao je dokumentarce, da bi njegov prikaz bio što verniji. Likovi su prelepi, jasno definisani i vrlo prepoznatljivi. Čak je i stil prikaza naučnih postupaka i koraka jasan i pitak, što nije lako postići. Generalno, umetnički stil je fantastičan, sa manjom zamerkom da su likovi preseksualizovani. Ali o tome pričamo opširnije u našem videu Šta mi se ne sviđa kod Dr. Stona. Link za taj video možete naći u opisu ovog videa. I pogledajte ga da čujete naše mišljenje i o tome. Broj 2. Edukativni karakter. Vernost nauci. Serija se vrti oko 18-godišnjeg dečaka naučnika koji je zaglavljen u postapokaliptičnom kamenom dobu i pokušava da ga tehnološki unapredi. Sa takvom premisom nije ni čudo što Senku mora da se dovija i koristi sve što mu je raspoloživo da bi izgradio novi svet. U tom procesu čitaocima i gledaocima je prikazan niz naučnih činjenica i postupaka. Počevši od najprimitivnijih, gde pravi recimo grnčariju i alkohol, do daleko naprednijih, gde pravi oružje, rakete i telefone. Lepota je u tome što Senku sve to postiže sa veoma ograničenim resursima i naročito u tome što je maltene svaki korak potpuno naučno tačan, dajući osjećaj gledaocu kao da bi i on mogao sve to da uradi da je na njegovom mestu. Upravo zbog toga često stavljaju upozorenje: ne pokušavajte ovo kod kuće, naročito za opasnije i ozbiljnije hemijske procese, kao što je pravljenje baruta ili kiselina. Sa Senkuom prolazimo kroz kratku istoriju hemije, fizike, tehnologije, kao i raznih zanata. Čak imamo i kratak kurs kuvanja, pravljenja šampona i šminke. Izuzetno edukativno i prikazano na pitak i zanimljiv način. Broj 3. Izbalansiran glavni lik. Sad, neki od vas će reći izbalansiran je malo prejaka reč. Možda i jeste. On je ekstremno inteligentan i uporan. Malte ne za rubriku verovali ili ne. Brojao je 3000 godina besprekidno, u mraku, ne gubeći račun. Takođe, njegovo enciklopedijsko znanje se graniči sa onim što je moguće za bilo kog čoveka. Način na koji on jeste izbalansiran je njegova fizička sprema. Za razliku od stereotipnih isekai shonen protagonista, on uopšte nije vešt borac i relativno je fizički slab. Njegova snaga dolazi iz njegove sposobnosti da napravi dobru strategiju i da mudro i brzo proceni situaciju. Osvežavajuće je videti shonena koji nije i jak i pametan, i najbolji i najlepši, i ima harem i sve drugo što možete da pomislite. Njegova ograničenja su jasna i u realnim situacijama ga sputavaju u narativu. Srećom, on uvek ima pored sebe nekog jakog i manje pametnog da mu pomogne. Broj 4. Istinski dirljivi momenti vezani za nauku i progres. Nauka i progres su rešili velike probleme čovečanstva. Glad, strah od divljih životinja, strah od mraka, hladnoća, sklonište. Sve te probleme je nauka i tehnologija rešila. Kako putujemo kroz narativ, mi putujemo i kroz sve te iste strahove i probleme iz očiju seljana, koji se još uvek svaki dan sa njima suočavaju. Situacije kada Senku, uz pomoć znanja i nauke, reši te ogromne probleme lokalnog stanovništva, su zaista moćne i dirljive. On im pomaže kako da sačuvaju hranu da im ne propadne, time rešavajući problem gladi. Uči ih da prave slatkiše, nešto što u životu nisu probali i što je veliki luksuz za to doba. Dalje, učinio je da oni progledaju, koristeći staklo i optiku.
Teško je, a ne uočiti metaforu. Senku im bukvalno daje sposobnost da vide stvari koje nikada nisu mogli. I figurativno, vodeći ih kroz nauku. I bukvalno praveći im naočare. Meni lično, jedan od najlepših momenata u seriji je kada pobedi najvećeg neprijatelja čovečanstva, a to je mrak. A sve uz pomoć sijalice. To je trenutak kada većina ljudi u tom selu bude apsolutno fascinirana. Također scena gde koristi sijalice da okiti drvo za Božić je posebno dirljiva, iako ti ljudi ne znaju šta to predstavlja. I naravno, najmoćnija scena u ovoj anime do sad je kada starosedeoci prvi put čuju modernu muziku. Ona je povezana sa njihovim precima. I povrh toga oni čuju čak i njihove glasove. I još čuju i prelepu muziku i prelepo pevanje. Za većinu njih to je malte ne spiritualno iskustvo. A za nas gledaoce dirljiva i lepo urađena scena. Broj 5. Izuzetno inspirišuće. Popularizuje nauku. Anime skoro uvek imaju tu moć da ostave jak utisak na gledaoca. Ono u čemu je ova anime posebno uspešna je da inspiriše ljude, da prošire svoje vidike i nadograde svoje znanje o svetu. Šalje jaku poruku da je znanje moć i da svaki čovek može da se bavi i primeni nauku u svom životu. Često možemo videti komentare fanova koji kažu: kamo sreće da sam ovo gledao kao 10-godišnjak, danas bi bio naučnik. I stvarno je tako. Najgore što anime serija može da uradi je da vas ostavi ravnodušnim. A ova serija čini potpuno suprotno. Malte ne vas natera da odete na internet i pogledate da li je zaista moguće napraviti Coca-Colu kod kuće ili kako funkcioniše telefon. Obilje edukativnih segmenata je uspešno protkano sa dobrom pričom i uzbudljivom akcijom, što je prilično teško izbalansirati. Vidjet ćete, Dr. Stone će tokom godina inspirisati više mladih mozgova da se bavi naukom nego većina nastavnika koje ste sreli u školama, naročito kod nas. Broj 6. Glavni lik i antagonista nisu stereotipni. Ovoga smo se već dotakli u opisu Senkua kao izbalansiranog lika. I slično važi i za antagonistu prvog dela priče, Tsukasu. Senku nije stereotipan shonen, nije jak, nije svemoćan. Samo je prepametan. Njegov cilj možda jeste stereotipan, ali razumljiv. On želi da spase svet i to je opravdano. Jer niko drugi na svetu to ne može da učini. Niko. Tsukasa sa druge strane je pak zanimljiv na svoj način. Izuzetno jak, izuzetno pametan i ovoga smo se dotakli u našem videu Šta mi se ne sviđa kod Dr. Stona. Proverite. Jako je retko da je neko i jak i pametan. Donekle stereotipno, priznaćete. Ali ono što ga čini posebno zanimljivim su njegovi ideali. Neka lošija anime i skoro svaki hollywoodski film bi od ovog antagoniste napravili psihopatu koji želi da silom bude vođa sveta, sa sve negativnim stereotipima koji prate takve likove. Ovdje je mangaka učinio nešto drugo. Ne samo što je dao dubinu Tsukasi sa dobrom pozadinskom pričom, koja je za sada prikazana samo u mangi. On je učinio i da njegovi motivi odskaču od stereotipa. Tsukasa želi da spreči povratak moderne tehnologije i modernog sveta zbog inteligentnih razloga. On smatra da je okamenjivanje dovelo do pročišćenja sveta. Ne postoje stari korumpirani lobiji, nema beskonačno bogataša, nije svaki centimetar zemlje kupljen i prodat još pre njegovog rođenja. On zapravo ne želi svet gde najjači opstaju. On želi svet gde opstaju samo oni koji doprinose i vidi sebe kao vođu u takvom društvu. On ne želi napredak tehnologije jer ne želi nove ratove i nove žrtve. Ne želi da se vrate stari bogataši, jer ne želi novo društvo gde su porezi praktično ropstvo radne klase norma. Kada se stvari pogledaju iz njegovog ugla, mi gledaoci se zapitamo da nije ovaj čovek u pravu možda? Tsukasa je stručno rečeno autoritativni, neki ga nazivaju fašistički, ludit, i kao takav je direktan ideološki kontrast Senku, koji zastupa ili najbolje vrednosti kapitalizma ili po nekim tumačenjima utopijsku verziju socijalizma, gde je nauka rešila problem gladi i opstanka. Sama činjenica što se po internetu naširoko raspravlja o političkim idealima i antagoniste
i protagoniste je odličan znak da su ovi likovi sjajno napisani i da ni jedan ni drugi nisu idealno ni dobri ni zli. Jednostavno druge strane istog novčića. Ovako nešto svakako ne viđate često u serijama koje danas prave, naročito u Hollywoodu. Jednostavno previše je teško za razmišljanje. Srećom, anime se ne plaše da budu inteligentnije i dublje u realizaciji svojih likova, kao i njihovih ideoloških sukoba. Pišite mi u komentarima šta se vama najviše dopada kod ove serije. Također mi napišite u komentarima da li mislite da Hollywood izbacuje previše plitke i glupe likove i priče ili ne. Zanima me vaše mišljenje. Ako vam se svideo video, like, share and subscribe, pratite nas jer će biti još zanimljivih sadržaja. I ne zaboravite da nas pratite i na društvenim mrežama. To je sve za ovaj video. Arigato! Vidimo se! Matane!